Da li isto ulica zna za to? Ne. Ni tu, pazi, ulica ne zna. Baš ne zna. To je zanimljivo. Vrlo čudno. A da li ulica zna za Kneleta? Ko je Kneleta da, ubio? Da, da, da. I ulica, i posle, i novine, i vi. Je li to ona priča koja se da, pominje? Da, vi za... više znate nego ja. Ona priča koju vi... Cvjetinović? Da. I onda posle toga njegov... njegov prijatelj, Darko. Da, on vraća ne, kompleks, neće lično terako Darka auto, da Darko vrati i ovaj, ovom više znači on nije, a nije se on, kao što kažu, uplašio se zato što je to bio Ćentin Zet, Cvjetinović. Ne, nego kompleks da ne bude da se uplaši. Aha. Obrnuto. Kao, evo, vratimo ti. A Darko je bio tu umprofor. Ali u isto vreme, kad to pominjemo, on je to uradio, ali kažu da nije sat vratio. Valjda Rolex nije vratio i to je onda bilo isto kamen spoticanja. Pa možda, moguće. Posle sve dolazi u... Znaš, sve pije vodu, jel... Kad auto jedan nije vraćen, nego ja sad moram da idem, lepo sam ti rekao, ja sad moram da idem kod Dašanina, šta, da ga, da platim ili da molim ili, uglavnom, auto nije ispred tamo gde treba, ispred Hajata. A to je bio dogovor da bude? Ne, nego tamo je uzet. Znači tu mora da se vrati? Normalno, šta mu uzo mu i kao... E, malo da se provoza mi, oj, dobro, nema veze. Samo se ti vozi. Mislim...